Pozdrav svima sa PCX forume YouTube-a, moje ime je Dušan Srbljak i danas testiramo CM Storm Pitch slušalicu, pitanju su gamerske slušalice. Sada simuliramo jednu realnu situaciju u kojoj je televizor koji sam uključio i poprilično pojačao od mene daleko nekih metar. Ja sam normalno na slušalicama, sad neću ništa pričati, čisto vidite koliko je glasan televizor. Pričaju nekim lesbikama. Nije ni bitno to u stvari. Jednostavno vidite da je moj glas dominantan u ovom momentu kada ja krećem da pričam, što je gamerima izuzetno bitno. Sledeća postavka će biti kada se nalazim napolju gde ima dosta saobraćaja, pa čisto vidite kako to izgleda. Sada se nalazim u napolju, pored mene upravo prolazi automobil na nekih 3 metra udaljenosti. Kao što možete da čujete, jednostavno moj glas i dalje dominantan, iako se čuje sve ostalo, što je veoma bitno. Naravno, ovo je situacija u kojoj bi ja telefonirao i pričao sa nekim dok hodam ulicom. Dakle, sve što je Cooler Master najavio za ovaj mikrofon na Storm Pitch slušalicama je tačno. Sada prolazi ogromna kamiončina. Odličan deo testa. Tako da sad ćete najbolje čuti koliko je stvari dobro ovaj mikrofon. Za sam kraj sam ostavio situaciju u kojoj se ja nalazim u svojoj gamerskoj sobi, odnosno sobi gde se nalazi moj računar na kome se igram. Ono što je bitno napomenuti da moj računar nije tih. Nije ni bučan, ali definitivno nije tih. Ja sad neću ništa pričati, neki 2-3 sekunde, čisto čujete spoljnu buku. Mislim, ali niste mogli da čujete računar, koji ja inače čujem ovako i kad nemam slušalicu u ušima. A sad ću nešto i da otkucam na tastaturi. Ovo inače zna, nervira gamere, kada vi nešto čukate na tastaturi, a neko od vaših saigrača, s druge strane, ludi jer vas ne čuje. Ja sad s vreme nešto kuckam i vi jednostavno čujete sve vreme moj glas, koji je dalje dominantan. To bi bilo to što se tiče testa mikrofona CM Storm Pitch in-ear slušalica. A u opisu ovog video materijala imate link do kompletne recenzije, tako da ljudi napred na čitanje. Moje ime je Dušan Srbljak, na forumu me znati kao Animan. Vidimo se, ćao se!